prednost ovog sporta je što teren možeš da postaviš na neverovatno lepe lokacije. Samo je bitno da je ravno. Tako je, da je ravno i ima velikih problema, na primjer, stave tamo negde, baš smo igrali u Rumuniji, Konstanca, na moru, grad, sve prelepo, izgleda teren, sve duva, tornado, čoveče, lopte lete, pa nije za ceo turnir niko dao 10 dvojki, znaš, ono, baš je bilo. Znači samo zicer. Tako da, da. Guranje, rljenje. Tako da, ono, ali fenomenalno ima. Evropsko prvenstvo se igralo ispred Eiffelovog tornja, fenomenalno.